Jo, pa tisti, brače lajo, meni opet. Brat, ja sam se jutro pola sam, ja moram da idem na posao. Evo, tamo da uradio sam odbora da igra ti. Evo, boji ga onako kad ustane, da se ovako krevete kako jeste. I da se obuče, vidite kako je. Zato, Srbija, bro. Zato ću da piješ, ne? To vam neće snimati. Drugo što radim jeste perem zube. Sad da ne budi da sam vas prevario. Možda je prošlo pola sam. Evo vidite. Koliko je sad. Vidite na polju. Sad ću ja svim biciklom kak idem dole do babi i djeda. Ko to rade kod djeda. Kao auto me hrata. Što meni je dobro. Imam kasu, svaki dan dobijam 5 marak. Jezu, dođi da se smrzi na biciklu. Ja ću sad razmišljam da li kad budem još da vas snimam. Baga mi neće. Ljudi, to bi bilo to od ovoga. Klip sada što vam se sviđa. Zašto je ovako kratak? Zato što mi sam umoran. Očekujte klip. Kako se malo razbudim. Još da nisam razbudio. Tako da, to bi bilo toliko.